師匠で、あれ何ですか、何ですか、あれ何ですか、あれでピッチオブ、あれでピッチオブ、あれでピッチオブ、このバリッツピッチオブ、このバリッツ、オンデピッチ、オンデピッチ、オンデ、オンデ、下ねえし、下ねえし、下止まっちゃして。Gasi muziku! Gasi muziku! Šta si pričao ti, brate? Šta ništa nisi pričao ti? Jeli si surdo? Šta me gledaš? Šta me gledaš ti, jebeni ti mamu u pičku, a? Slušaj me, tebe sam zapamtio, klizat ćeš sutra. Klizat ćeš sutra, pičko. Slušaj me, klizat ćeš sutra, pičko. Najebat ću ti se, mame, kad te vidim s onim detetom i s onom ženom. Idete mi, brate, u kantu. Tebe sam zapamtio, siso kosovarska. Tebe sam dobro zapamtio, pičketino jedna. Jesi čuo? Jesi čuo? Ti si mengu, pa ajde obuci se sad. Ajde obuci se i zađi ispred. Ajde ti, kurvo, polazi s njim. Ajde, kurvo, polazi ti s njim. Ajde. Ajde, kurvo, i ti s njim. Ajde, brže, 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 brže. Brže, ajde, brže. Ajde, brže, polazi. Ajde, brže, izlazi ti ispred. Ajde, tamo ispred onog Porschea, to je moj auto. Ajde ispred. Ajde ispred, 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 ispred. Ajde ispred. Ajde ispred, izlazi, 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 izlazi ti. Izlazi ispred ti, ajde pomeraj to, gasi muziku, gasi muziku, gasi muziku. Izlazi ispred, ajde. Ajde izlazi ti ispred. Ajde svi izlazi ti ispred. Ajde, hvala za ruže, izlazi ti ispred, ajde. Šta ti kurvo nećeš? Šta ti nećeš? Izlazi mamu li ti jebe mi ti s njim, ajde izlazi ti ispred. Šta ćeš ti? Zbuzi ispred, jebem ti mamu, nema vam oči povadim. Izlazi ti ispred, svi, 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 brže, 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 brže. Ajde pored auta. Ajde pored auta. Ajde pored auta. Ajde pored auta, jebem ti mamu u pičku, ajde. Dođi vam, ajde vam. Dođi vam. 80-12. Halo, brate. Dođi vam, imamo problema nekih. Dođi vamo sa dva auta, brate, ponesite ih vođe i sve imamo vamo nekih problema, neki ovde kao neki mangupi su došli ovde, brate. Da, onog cinkaroša smo uhvatili, da, onog cinkaroša, brate, onog drukjera malog. Onog, brate, nameštatora, tu je, brate, tu je s onom kurvom. Dođite, brate, sa dva auta gore, se popnite. Evo mene ispred ovog, gde je ova pička, gde ovaj smrad drži ovaj kosovarko, ovu rupicu dole. Ovaj mali lokal, brate, sa dva točića dole, pa da, tu sam, tu sam. Imaš moju lokaciju kao i svi ljudi vamo iz naše bande, brate, na Find My Phone-u, dođi vamo, brate, dođite svi, znači sve mora da se organizuje. Sve mora da se organizuje, brate. Sve mora da se organizuje lepo. Imaće, pazite dobro, znači. Idemo svi zajedno, idemo dole, nek dođe 10 ljudi, ajde vidimo se. Ajde vidimo se, sine, ajde. Ajde, sine, budi dobar, sine, ajde, vidimo se brzo.